I čestit carevi carce, dobrodošli u novi video klip. Pre početka samo ovog klipa, lajkujte, subscribeajte se i šerite ovaj klip svojim prijateljima da što više ljudi prepozna i vidi i zaprtne se, tako je. A usput u ovoj epizodi ćete gledat mene i Liru kako nas jebu kanibali dok gradimo layout za kuću. Znači ovo je druga epizoda u ovom serijalu, ako ste mislili da će Robica da prestane da snima i da će izbaci jedan klipić pa da će da stane, evo ga mi neće. Tako da vi uživajte u klipu, a mi se vidimo u idućoj epizodi. Aj baby, pozdrav. Ajde da spava, možda spati još jedna malo malo. A da se okreneš. Jebo vas Bog. Dobre, spavali smo, znači sjevali smo malo ovo. Jebe mi ja Boga u pizu. Dođi jebe mi ti mamu. Pa kak me ubiješ, aj kako. Taj ovaj jači. Aj dignem. A dignem te kurac kad je ovaj tu nad tobom. Crkni ako ovaj umro, digao sam te. Jebat ja mamu. Jebu mu ja Boga, još dvojica. Prš jebe mi ti mamu, ubio me. Jebo mu mater u pičku. Pa je... I sad ovaj skoči i ubije, pa naravno. Pa kad ih ima 300 budala. Pa odakle su došli su ulice li. Pet, naišli. Nikad nisam vidio u prvi drugi dan ko je li ovo da se toliko pojave. Možeš se respawnati, ja sam ti umro. Respawnuo sam se, sam nam je baza dole, jel? Upalimo lighter, pocijepali sve što su izgradili. I sad upalimo mapu. Ja bi ja vidio neko kurca, bilo dobro. Ko viš gdje je Karel? I kod njega. Znači dola nije u pički maternoj. Upali si upaljati pa švijet nešto. No, vidim bajo drva. Koji je slevo? 5. Ja sam skoro 60. Koliko je fora što su dodali kuna, rakun izdao mraku ko njihova glavuđa. Ja sam upao jebo te kru. Ne znam. Al znam da sam blizu. Gaz, dok ih nema. Aj. Tako. Koji ste vi sad, gledaj ovo, koji je ovaj sad s lampom, ovaj novi. Ospao dok muš. Sad ste jebo. Ja mislim da to nije pametno pravi bazo. Misliš? Šta ti? Ja mislim. Kak je krenilo, zbog update-a bit će vrati se na stari save i samo od tamo kreni. Doslovno. A mislim koliko sam za to, toliko i nisam. Vrlo, možda bi bilo pametno da eksploramo trenutno, možda. Misliš oni malo sklonili to? Ne mislim to, nego eksploramo za drugo mjesto baze, jel? A će svaki put kad... Jebe me neko jebo te buk. A ja sam te kad juriš di ne treba. Ja jurim di ne treba, ti u mene se nabijaš. Pa ja rušim njihovo što iz spona brže genije. A ne, ti moraš projuri kroz to. Jebo, ti imaš ti cloutova i ovih boca. Ma nemam ničeg baze. Ja imam koji cloud. A jeba te bog, nemam cloud. Jel, a jutro dolazi, možemo polak do baze. Pa ništa, znaš kako. Idemo razviditi, jel hoće ih još biti tamo, jel neće, ako ih bude još tamo onda ništa od baze i dobro. Pa bit će njih tamo pun kurac kasnije. Pa bit će di god budemo, vjeruj mi. Pa to znam, ali opet. Vidio si kad bude zima tamo di živimo, na onom sejlu, tako da je sve jedno. E, odvamo, vidi di sam. Vidim. Šta smo dobili? Kurpino. Dobili smo elektrošoker. Nice. Držim ti je. Samo jednom stisneš. A jednom ja držim da kod divljak. E sad ćemo mi jebat majku pičku. A to ti troši baterije, ne znam. Pa nemoj jebat, ali ono... Ja nije tu kjera. Imam 4 pakiranja baterija, znači dobro. Znači bajo, sad ako mi dođe, samo ga trrrrr. I onda ga kopljem, ušemim. Do kraja. Ček. Pa tu je kjera, ali dobro. Nebitno. No tu samo dole, odmah si tu kod tog. Nema ih sad vamo. Bolje im je. Al bajo, znaš šta ima? Ima rispovnanih kamenja. Al bajo, ona je imao lampu na glavu, iđi bajo. Ja znam. Jebote život. Slabi su naš. To prije nije bilo s tim da imaju lampu na glavi. Pa di smo i bili, šta će im lampa jebote? Evo ga, skače, vidi. Gdje mamu jebem pičku? Pa tu, evo ga na polu, evo. Je, ubij me, jebem ti Boga. Dvojica ih je. No, znam, bolje dvojica njih nego isto trojica. Drugo. Da ih je trojica. Jedan ti je gore, tu kod nas, drugi ti je, kad se zove odmah tu dole, iza. Crkni jebo ti čača mater u pizdu. E sad trebam ovo kamenje jel da sklon to da ja ti nastavljam tam ne glavne gdje. Čekaj, ma ne smeta, dobro. Dobro, sam sam sklonio ovaj tam sam počeo slagati pošto vidim da vamo proširuješ kato strane vamo zbog kamena ne moš. Sad ću ja to potrošiti, ne vrim. Evo kamen tu, ali kao, kuda nije tu on. Kao. Polvine se isra ispišo, bogati. Pošto stukoš bunja, ne znam jel sereš, pišeš, ne kapiram to bajo, ovaj, da. Znači ovo isto ne valjaš dera, dobro. Evo ga majmun jebem u bog mater. Gdje? Evo ga tu jebem u boga, bježi, to ima na drvo se penje.
Vem ti kru Isusa, sve ću porušiti. Cijelu šumu. Koliko imaš, pa koliko imaš spireva, sam da pogodi. Pa ne, ja imam jedan spear. Stvari što imam jedan spear. Gotov je. Pa evo ga smrad, vidi smrada. Ona je sa lampom? Da, to... Roknuli ga ovim upokrali sve. Da bog da crko. A nije čudo što se spawnaju, pogledao sve njihovo tu za spawnanje. Pa to jesu tu. Piš ovaj vjesi tu sa strane, vam ove pizdarije. Ali imaš one plastiku šata, kako god. Misliš tarpu onu kao? Nemam, da. Nemam tarpe nigdje u inventoriju. Znači u ovoj igri možeš i vegan bit. Pa da. Evo ženica, jer si mala, kako je? Eto viš bježi od mene ko cuge, ko vi osnovni, boga mi. Koliko je trebalo zadnji put da se žena prepita mi? Ma nam povijem. Ide drvo, paz, nemoj nalječat, promet ovaj. Pumpan si imam promet. Amo ti treba prebaciti na tim smjenicu. Ne smetam. Jedno bit će ti lakše vam kad se napravi zid. Pa sve jedno ne trebaš premještati, ali praviš dupli posao. Dobro. Mislim, amo ti fino slažem red za redom. Te ti dofure kamenje, ne treba reza drveće. Evo sad samo. Ti uvati oko divlja krezata, nema potrebe. Istim da su manje ovi gova na tu brzini. Pa džabe kad ostaješ ovaj panj, onda će se drvo respawnati. Ajde mala, sad pobjeg ko šugna, tako mi se makne s puta. Kamenjam. Ja. Morat ću to ne preko puta na drugu stranu. Pa, tako. Ništim ti po kamenje. Dodali su novo glavo. Petar komad, a? Da, prije streamalo. Ma ovo što su dodali da više stvari odjednom stavljam, malo je zgličano nekad. Stavi mi to tam gdje ne treba. Stavi mi tri kamena u jedan kamen, koji kurac. Rug, evo ti. Aj se šetaj sad tu, aj se sad šetaj. Evo ti vam, tu ti dropa. Možeš, došla meni ženska skaka tu, rekao, kako sam ju iscijepao. A nam je ilo. Tako, samo umrite vi kanibali. Što skačete po drvima. E pa zaposli si ovog Kelvina i onako kurca ne radi. Znaš da ti je on bio skupljač i po kad je trebalo skupljati. Gdje smala, gdje pobjegao da malo mu jebem on tu ladi jaja. Pa zato ti kažem uzmi ga nek ti radi. Po svih boba jedino ti ova plava boba valja od biljaka. Alo majmune, pa nisam te poslao ekspediciju. Ja njemu rekao clear 5 meter area, nije niš napravio. Follow me, jebem ti mater, dođi vamo. Evo. Pa nije nego to ljenčuga jevija. Bio i ostao. A evo Kevine, pa nisam ti tu mater pustio, evo da mi radiš, jebem ti mater, ako si mislio, odmorio se od mene par mjeseci, ne 5 metara, jebem ti boga ne. Otkad si ti ustavi bajo, otkad si ustavi bajo. Krivo bajo, nije clear. Ma bio kod bake, neš pomoći, naš neki papir, ja zove zakačio tamo da zna gdje stoji, da vidi gdje stoji. I stari došli pitat ko kao odakle mi taj papir, rekao nebitno. Stari došli pitat ko jurio, ja nisam iskužio da živim cijelo vrijeme u sobi. Paz glavu buras, ovo ti vamo je logovi. Bar staricima ne može prenijet šta se rem. Gdje ti njemu reci nek ti trva do, ova, kamenje donosi. Njemu, može kao one i rokove, one bijele okolo. Uglavnom ne može ove velike. A i on je bez korista. A dobre, ja sam njemu stavio drva, to je super, dok on nakupi drva ja do tebi kamenja bacam. Kažem ti, ne treba mi trenutno drva, jer donji dio ti je skoro sve kamen, osim poda, razmislit ćemo još što ćemo podelnati. Ovo ti je najbolje od drva, bok, da ljepše izgleda. Da, koliko je efikasno kad ovi krenu rušit. Kad ti me ne slušaš, napravi ovaj ogradu okolo, napravi vratanca i šiljke, prvo pa onda kuću, onda jebi ga. Nije govorim za inače kad ruše, jel? Dobro, oni nikad nisu razrušili. Gdje ti to sruši ovo drvo, ovo pored tebe? To je točno. To iza tebe, dva morona vise. Aha, sad. I srež mu to, dno mu sreži drveta. I taj panj kako god oš. A ovo me nemoj ovaj... Gledi divljaka, a ti divljak. Ovo je lud, ovo je Kelvin je lud, lud čovjek. Sad vamo. Evo me, šta je ovo, šta vidim iz visine? Znači, ovo je kao ta glavna soba gdje možeš imat stol, kuvinju, bilo šta. Ovo je tvoja moja soba, ovo je hodnik. Evo tu, ne to. Evo odlično, vamo ćemo stepenice za početak i dobro. Tu idu stepenice, odlično, odlično. E, pa može i tako. Ja će ako ko pita, moje like na dijeti. Moje isto umire od balja, na vez. No nije, on pije vodu sam ovaj na... Natenkiram ga vodom i to. Se možda pitaš što nije toliko često dropanje kamena, to sam više od pola pobacu.
Ma dobro. Da ga moram tražiti po žbunjevima. Jer onda rušim zbunje, čistim prostor da vidim nekog kurca. Pa koliko vas je vas što se ventrate po drvima? A di se ventre? Tu donji dio. Pa ne, nego sad ih ubijam. A sam rekao, ja ću i gore i dole očistiti tako da se što manje ventraju. E pa na tom dijelu i treba uništiti drva i panjeve. Onda ih neće biti više. Pa ja mislim. Aj sad će to. Vid gamad, te ubijaj gamad prvo. Jesi kuretar. Evo, hvala Bogu, otišli smo. Sad kad sam počeo cepati mu kuće. Ali ubij i to, e tako, ubijim taj. To tu uništiš, onda malo tamo gore drva tako panjeve i da vidiš nemaj. A oće po neki put. Pa malo, vid gamad. Vid kako. Majku ti Isusa ujeve. Ubi me. Sad ćete rići. Kad će biti, digni se sam, pošto sam i ja umro. Nije, evo, utepo sam ga, znaš kako, sa zadovoljstvom. Odlič. E sad tu baju nam se šeta, jedna ga. Jebi ga, napadate, ko ne znam što radiš. Majko mu Isusovo. Dobro, i tu ti je još jedan hodo. Majko mu jebe. Eno ga. Evo, nosi ti ovaj drva baja. Opet. Evo ga, jebem. Ček, aj. Ti mamu, pičku ja. E tu bio? Ne. Aj, de flair, baci flair, mamu mu jebem. Nemoj molotov jebote, troš bez uze. Dakle, sad ću mu se ja najebak jebe da ne uzmu šoker. Pa ja zaboravim da imamo to. Ne, uspamo još jednom. Ubi me jebom u bogmate. Pa i mene je klepio dok sam se okrenio. Jebem u avata. Imam rješenje od bana. Ajmo spavati. Sad će kad došlepam do tebe. Jer nabavio sam za tent konačno u pičku mater. Pa imam ja već to, sam nikako da stavim. Ajde, a sad će kad sam da sejvam. E tako sad muš. Glovog leži sa drvetom u rukama, pa koji divljaj. Lama. Treba bi imati još jedan u... On se punio za ugrijev. Nemam. Dobro, sad si promijenili način spavanja i svega. Prije bilo odspavaš cijelu noć, sad je ili zato što si... Nego su mosta sad ne rabi, pa onda jebi ga. Pa ne, sad je neki nova fora tog spavanja, niš mi nije jasno. Jel nije bilo ono, odspavamo za cijelu noć. Sad spavamo koliko, 2 put, 3 put. To se ti ovi budu dođu kao mosta sad ne rabi, onda se oni probude. I onda jebi ga. Opa, pa. Drug, šta sve treba za ona ta lička ogromna? Čega? Lička jebem, onako lica. A, misliš ono što guraš, pa treba ti... Treba nam drva, treba nam šta piće, treba nam malo ovih njihovih lubanja i treba nam... To ja mislim, malo špage i trake. Gdje smo malo, šta ma i? Ne, ja ću napraviti trenutno samo layout poda. Već ću znat gdje šta je šta. Mi ne moramo danas krov praviti, ni zida, dovoljno je sam da napravimo layout poda i onda možemo ići istraživati malo po mapi i onda kad kažemo sad imamo dovoljno, možemo se vratiti buildat. Dobro, onda ti to layout poda završi, jer tamo dok ti to završiš kako si počeo, bit će 9. Ja gasim na sutra nastavljam. Ma dobro. Ja ćeš istraživati i istražujem. A koliko mi se istražuje, kužiš ono, toliko i ne, zato što će onda naći neke iteme i zaboravit ću di je šta bilo, tako da ono, draže mi je s tobom kad igram. Dobro. Ja kužiš, ja naletim na špilju, ko što sam sad naletio na ono, taj šoker. Ja ću zaboraviti do sljedeće runde kad budemo igrali di je to bilo. Aj bacaj malo kamenja. Pa bacao bi kad bih našao, buras. Pa tu gore ima su se risponali. A jesu kurac. A ja našao sad. Opa, imaš ti tu pobacano već nešto. Dobro. Čujem ja nešto zvuk iznad, ko neki motor. Pogledam ja ovdje, doslovno helikopter stao iznad tudi gradima i zapamtio našu lokaciju. Normalno, to je lisa počinjica. Uzeo sam screenshot uglavnom. Doslovno kažem ti helikopter, to prije nije bilo da imaš leteći helikopter koji te prati u igrici. Ali prije nije bilo. Koliko se ja bar sjećam. Nije bilo, da. To je vjerovatno ovih kada povjeravaju lokacije koje su te pištoljem zvrtnu kacijani. Pa to je novo nešto uglavnom. Vjerovatno dio kacijena i ti udari. Vidje da se snalazimo i to je gore su dvije kute tu u blizini. Odlič. Koliko se jačina? 9. Pa tu smo negdje. Ja sam uvijek za level iznad tebe. Ne znam zašto, ali dobro. A ko su? Just... Prvo koga jebe je bio i tu smo si. Stalno smo si blizu tamo. Nismo si veli grazno kako ulaš. Usputin 8 4 kamen.
i dalje ti želim našu. Koliko ti još kamenja, hvala. Ohoho. Imaš dvije vlaga doli. Što? Da napravim tako lica, odem u pičko i nesem ti kamenja i kamenja. Da li sad to imaš oko ovog jezerce tako gore koliko još kamenja? Bar za sad. Bar za sad. Ti bio moj igrač i sad došao gore. Ne bi našao, ako bi našao dva kamena do tri kod jezerce. Već kad istražuješ koliko kamenja trenutno. Meni tu nema. Odakle mi 4 kamena nosim, odakle nek spoda. Vid čisto sam. Ne znam, meni je tu hrpu kamenja, tak da ne znam. Ili je glitch ili... A vjerojatno, pošto tebi imaš kao nije... Tebi se spome garant duple item. Ili to, ili... A ne bi trebalo biti, jel? Ti kad si zadnji put uzimao kamenje, isto nisam nija imao. Bar sa one mape. Pa nemam pola. A moje drugo mišljenje malo buguje. Zato što još igrica nije u fullu izašla, a kužiš, su izbacili update. Na neke mi ove kamenje stavlja duple unutar drugog kamena. Tako da, da može da update-a. Dobro je Kelvin, a ti mene samo ovaj malo paljubi s tim drvima. Možeš jedno 4 stabla odjednom srušit na mene. Ne piš hodnjelo, boga mi. Znači glavu mi razbijem, da to malo što me ima me ubije. Hodi vamo. Čekaj, sam malo da ovo posložim, ovaj baca drva, klav normalno. Samo sad ti spawnaju. Dodali su Firewood Storage, to je nova, to drugačije izgleda, tak nije bi izgledala dobro. Našao je Explosive Holder, to je novo, Arrow Storage je novo.